Jurij Podoljaka je objavio sledeće. Finska je postala 31. članica NATO-a. Šta je to donelo? Sada Rusija neće moći nekažnjeno da je napadne. Ona, međutim, to nije ni planirala, ali koga je briga. A sada imamo više od 1300 km nove granice sa zemljama članicama NATO-a, a deo ruskog nuklearnog potencijala će biti usmeren ka Helsinkiju. I u slučaju bilo kakvih neželjenih događaja, izbrisat će grad i sve one koje nam odande prete. I to je sve što su Finci postigli svojim brzopletim odlukama. Zaključuje Jurij Podoljaka.